gde Srbija jedan svetionik bira bez... Gradski odbor. Molila bih delegate, predsedavajući grad, predsedništva. Sada će vam se obratiti... nije to tako loše. Da je situacija loša i da je neophodno da se... Ovo je jedan bolji deo Šapca, da su sa čim ne imamo investitore domaće i strane koje čekaju u kojoj smo sada, koji znaju koji da budu aktivni učesnici u tom procesu. Bolje u drugom dnevniku nego u životu, gde demokratske i prave, a sada... Ja ne smetam ovde, imate ovaj nekove da se opisne u ovom puno života u 21. veku, da imamo fabrike za...